Najbolja drugarica Ane Ćurčić i zadruge Zorica Marković, osoba koja uvek sasluša i pruži iskren savjet Zvezdanovoj nevenčanoj supruzi. Njih dve se često osame u hotelu gdje ćaskaju daleko od ostalih zadrugara. Ana je tu više puta otkrivala najmračnije tajne iz odnosa sa Zvezdanom. Ipak izgleda da ni taj odnos nije večan. Dok joj se ispovedala, Zorica je bila brutalno iskrena prema Ani i čak pomalo ljuta. Da ti kažem jednu stvar, iskreno, uopšte nije čudo što se on svađa sa tobom. Vrlo iritantna si u komunikaciji. Sad kad je završimo, ja znam šta ćeš pričati, poručila je Markovićeva. Ali nije bilo prvo što ovo čuje, pa se i ona malo držala na distanci. Da li će posle ovoga nastaviti komunikaciju kao pre ili je Zorica po svemu sudeći rešila da se povuče iz tog odnosa? Ostaje da vidimo.